ali nisam spadao u ljude koji vuče ljude za rukav. Ja sam nabavljao jagnjad iz Novog Zelanda. Oh. Koja je fantastična, kao naša janjetina. I onda sam ja imao svoj roštilj i onda ja okrećem to, znaš. I tako, Charlize Theron je znala pojesti po kilu i po janjetine. Pa ona je velika žena, ona dosta visoka i velika, ne? Ona je visoka, ali nije ono, da ne, elegantna je, strašno je zgodna. Ne, to da, to strašno je, ali visoka, zgodna, to znam da je ona. Strašno je zgodna.